Ekipu, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu ukom. Na ovom posebnom stadionu ovdje imamo jednog posebnog gosta. Možda jedan od najboljih veznih igrača na svijetu, iako se on vjerojatno neće složiti sa mnom i negirat će tu sa strane. Slažem se. Sad se po glasu moli da čujete o kome se radi. Gospodin Nemanja Matić je tu sa mnom, sa kojim ću raditi neke fudbalske izazove. Dobro mi došao na UB. Dobro mi došao u video, ćemo onda tako da idemo. Lep je ovaj stadion. Ja sam čuo da si ti uticao malo na izgled ovog stadiona. Uvijek je ovaj stadion bio lep, mi smo ga samo malo doterali da izgleda još lepše. Uvijek je bio poseban za mene. Pogotovo tribinice ovdje, na duše sad su prazne zbog korone. Inače, mnogo ljudi ostali ispred stadiona, ne znam jesi video. Jesam video. Nemanja, ja sam za tebe danas pripremio prvi izazov koji će biti gađanje prečki, a zatim te čeka nešto sa ovim malim golićima ovdje, što možete i da vidite vi sada. Tako da ćemo sad staru mušku igru u Viteško, ne znam da li znaš da je to stara muška Viteška igra, ali zove se papir kamen makaze. Ko izgubi, taj je šutira prvi. Papir kamen makaze. Tako je, po prvi put da pobeđujem i Nemanju Matića, super. Obično stalno gubim od Noleta. Nemanja, imaš 5 šuteva da pogodiš što je moguće više prečki. Jel ti prvi? Ne, ti prvi, ja prvi, što sam ja te pobedio. A dobro. Pa obično kad pobediš ti hoćeš prvi, ali dobro. Ne, ja sam prepušta. Znači da probam sad odmah da krenem. Biraj koji ćeš, gdje, kako, šta. Ovo nije kačila, samo da ti kažem, iako je tvoj teren, nije kačila. Opa, ovo jeste. Ja ću izgubiti i ovo, strašno. I ovo, šta je ovo, ljudi moji? Stativa ide u minus, ne znam jesam ti to rekao isto. Nisi mi rekao. E, sad sam rekao. E, 2 prečke, za mene je to pretežak izazov, da je jednu pogodio pa i nekako da se pomučim, ali sad je na mene red. Da vidimo kako ću ja da se snađem sa ovim. Ko bi od igrača iz Manchestera bio najbolji u ovome, u gađanju prečki, naprimjer? Pa ja. Aha, pa dobro. Pa to nije pitanje. Ako te ja pobedim, jel to znači da idem u Manchester? Može, ali da otvorimo klub u gađanju prečki. Pa dobro, ja se slažem. Pa. Ako bi moglo za debele ljude u gađanju prečki, to bi bilo za mene super. Ne, dobar si, dobro izgledaš. Samo ti moram reći komentar na mom prošlom klipu. Šutiram sa Jovenjom, jedan na jedan sa Gomanom nešto. Komentar glasi, ne može ovaj Đota da pobedi, vidi kakav je mastan i sve ga mrzi. Nije, ti si samo popunio, nisi ti debel. Sad izgledaš ozbiljnije. Ja sam došao u goste čovjeku i on meni ovo priča. Ali šta ti misliš, koliko će biti? 3. 3 promaše? Ne, 3 pogotka. Kakva 3? 3 pogotka, nema šanse, vidiš kako je. Dobro. Malo jače, malo jača. Prejak. Pa. Evo je! Ako je? Ajmo, za nerešeno. Ako pogodim, je rešeno. Ako promašiš, imaš... Jel mogu sad ovu da šutim? Može. Zašto sam namestio lepo, može, to sam teo da... Može, ajde još jedna za nerešeno. A mnogo je u Lenoru bila ono. Evo, za nerešeno, još jedna. Dobra. Dao mi je za nerešeno i ovo je nerešeno, što znači da idemo na ekstra rundu. Može. Ko promaši prvi. Može, ajde. Inače, ovo je sve bilo regularno, ništa ovo nije bilo zbog njegove dobre volje. Jednostavno, moje znanje je da ja namestim loptu na liniju, što bi se reklo. Ajde ti prvi. Što ja prvi sam? Pa sad si uhvatio zalet, ajde. Sad ću vidjeti kako ću da se snađem u drugom delu. Ali imate vi neke igrice koje radite na treningu, nešto na zagrevanju? Igramo tenis, igramo ovaj tekbol. Da, video sam sto za tekbol, ako ne znate šta je. To je kao sto za stoni tenis koji je malo zakrivljen. Tamo je dole i u tome bih možda mogao da uradim nešto. Dobro. Nije loše. Odlično. Evo je. Jak. Dobro. Ali jedna? Aha, ti samo jednom gađaš 3 pokušaja. Ne, samo da izjednačim ja, pa ti donesi još 2. Ja sad, aj, čekam. Prvi izazov koji uvijek gubim su prečke. Ako ja ovo danas pobedim, to će biti mnogo sumnjivo. Ja mislim da si ti već izgubio, samo što sam ti dao šansu. Kad mi se da druga šansa, nema sad povlačenja. Evo ga, ništa. Ali bit ću dobar, daću ja tebi sad drugu šansu. Kačila. Šta je kačila, ne računa se zid pozadi. Ako pogodim ćošak. Ako pogodiš ćošak, idemo odmah na drugu, ti si pobedio. Može. Ajde. Je li ovo ćošak ili... Pa, htio sam da kažem da je ćošak, ali ne mogu jer je na sredini baš bilo. Verovali ili ne, zbog toga što mi je popustio u prvoj rundi, na neki način reći ćemo da sam ja pobedio. Ovo je bila za dobrodošlicu jer nismo dobri domaćini. Sad imamo drugi deo izazova, to je ovih 5 golova ovdje. Prvi nosi 1 bod, drugi 2, treći 3, četvrti 4 i pogodi 5. 6. Ako pogodiš 5-6 imaš, evo, od mene. Što znači da je ja onda još 6? Da vidim ovaj, ja prvi. Da vidim koja je taktika, nisam ja ovo nikad radio. Odlično. 4. Hoće da ti sklonim lopte ako ti smeta za... Ne smeta. Dobro, pitao sam. Sad bi bilo dobro gađati onu dalju, ali plašim se da ću promašiti sad na kraju. Teško je dalje, realno. Da, zbog toga sam i mislio da ću promašiti, ali dobro. 5-4.
5, 4. Ne mogu da verujem da je čovjek to uradio. Imamo po 5 šuteva. Bitno je kako runde prolaze da sam ja u prednosti. Dovoljno je 1-0 pobediti. To su 3 boda. Ne dobijaš ti 5 bodova za... Samo ako bih mogao da se koncentrišem, ja bih bio... Ajde. Uf. Samo pazi, je li izduvana tam? Ne mogu, ove futbolske cake uvek ću izgubiti. Treća serija, ja sam promašio. Koji je rezultat? 5-4 za tebe. A koliko serija? 5. Evo, ispravit ću ti gol za slučaj da ko nekako se promaši. Ali, pre nego što šutneš, ja moram da te pitam neko pitanje. Bilo bi super da nešto čujemo od tebe. Ako izgubiš od mene, kako bi to sad uticalo na tebe? Pa, iznervirao bi se iskreno. Da. Ne volim da izgubim, ali ovaj... Pazi, verujem da ti znaš ove stvarčice, to što ti meni kažeš da... Namontirat ću ja. Na prvi put, ovaj, da. Šalim se, ajde, šuti pa ću te pitati nešto, moramo malo ozbiljnije da pričam. Ajde. Ne bude ovo samo neka šela i šaga da neko... Trojka, dobro, znači vodiš me za 4 poena. Evo ja ću da pokupim loptu, da ne bude posle pogodio. Ako bi mogao i drugi gol da mi pomeriš, pošto mi malo smeta. Ovde? Na levo, moje levo. I tvoje levo isto. E, tu, ideal. I ako hoćeš, stani kod četvrtog da vidiš kako ide direktno u gol. Možeš i noge da raširiš tu da prođe kroz noge. Ne prolazi kroz noge. Ne prolazi kroz noge. Ne, pa što sam ja hteo da gađam onaj tamo gol. To je to, 4 razlike, njegov četvrti šut. Kakav je život u Engleskoj? Super, ajde, reći nam. Super, stvarno. Ti je bilo teško da se prilagodiš kad si otišao prvi put? Pa nije. Lako se čovjek na dobro navikne. Ja sam tamo otišao zbog fudbala, ovaj, a znamo da je Premier Liga verovatno i najatraktivnija, možda i najteža za igranje i najjača liga. Tako da ovaj, ja sam stvarno uživao od prvog dana. Pa da, ako pogodiš više od jedan, ja sam izgubio. Ne verujem da bih mogao da je lepo zavijen za peticu. Ma kakvi, ja sam pokušao nešto sa strane. Dobro, za dobrodošlicu mi je dao da prođem nekako, idemo na treći izazov. A treći izazov ću pustiti njega da bira. Šta će da bude nešto u čemu se takmičim? Samo nemoj pinpon jer tu ćeš izgubiti, veruj mi. Hajde da vidimo, pa nema, daćemo tebi nešto u čemu si bolji. Znam da si majstor u tome, a hoću da naučim nešto. Pokazat ću ti neke trikove, ne znam sad. Bolji si, ja samo 1700. A pazi, levo i desno noga, veš Bosna, vidiš? Dobar si, nećemo pimpovanje. Ja imam neke predloge, mogu da ti dam predloge. Ajde, može, daj nešto. Mi smo radili, lagano je, nećemo da te umaramo previše, od kornera do kornera u što manje šuteva. Imamo poseban video gde ste postavljali pitanja na Instagramu, to ću ga pitati kasnije, ali sad ću te pitati šta bi ti sebe pitao da treba da praviš intervju? Ja ne bi sam sebe ništa pitao, kad bi mogao nekako da se ne pitam ništa. Ali ja mislim da ti imaš baš mnogo da kažeš. Pa ima, ovaj, puno toga sam prošao u životu, tako da postavio bi sebi jedno 10 pitanja. E, reci nam ukratko, kako ti je bilo, jer verovatno se deca susreću sa tim da nisu prihvaćeni u klubu, u mlađim generacijama i odustaju zbog toga što misle da nisu dovoljno talentovani. Pa baš zato, ja bih deci poručio uvek da ne odustaju, ovaj, bez obzira kako se situacija odvija. Dete mora prvo da ima svoj san i da teži ka tome da se ostvari. Ja sam uvek to imao u svojoj glavi, verovao sam da imam kvalitet i da će moje vreme kad tad doći. Dečak naporno radi, ako veruje ono što radi, mislim da rezultat mora kad tad doći. Na kom nivou će on igrati i koje će granice on dostići, to je već sad pitanje. Ovaj, to je puno stvari koje mora da se poklope, ali najbitnije je da iz sebe izvučete maksimum, šta god radili. Da krenemo sad od kornera do kornera, ja bih da idemo po dijagonali, možemo i po liniji ako hoćeš. Pa ajde po dijagonali, može. Po dijagonali. Da samo ima tamo ovaj za... Zaobići ćemo, evo, ako pogodiš u kolica, šta god je ono na terenu, pošto se priprema utakmica, onda diskvalifikacija. Da ću. I sad ja. Nemoj previše da se naprežeš, da se ne bi slučajno povredio, tako da lagano, samo nema potrebe. To je ona engleska, to je kad igra tu. A koliko ti zavisi trava? To me baš zanima, pošto svi spominju englesku travu, engleska trava je ovo. Pa tamo su tereni perfektni, nema ništa da vam fali. Znači nema ono, izađe rovat slučajno, odskoči ti lopta i kao... Nema libi. A ko ti je nekako najbolji igrač trenutno? Pa mislim da Messi i Ronaldo su obeležili poslednjih 15 godina i da to što su oni uradili, to je retko, mislim da niko nije ni uradio. Pojavljivali su se igrači koji su igrali 3, 4, 5 godina, da kažem, na vrhunskom nivou, koji su obeležili fudbala, ali niko nije dominirao kao njih dvojica. A ko ti je bio uzor kad si bio u mlađim danima? Zidane. Si igrao nekad protiv njega, nisi? Nisam, on je dosta stariji. Pa dobro, znam, ali kad je on završio karijeru, mislim, je li bilo mogućnosti da igraš nije, protiv njega? Nije. Ja ne mogu da vidim sad korner, to je problem. Ali ja ću pokušati nešto lagano dobra, do linije. Dobar si.
do linije, pa na treći da probam da ubacim. Sad je tvoj red. Ja sam rekao diskvalifikacija, a to si namjerno gađao? Pa treba, si rekao pobednik ko pogodi kolica. Sam nisam rekao diskvalifikacija ko pogodi kolica. Ajde sad, obojica ste došli sa mnom kolima. Nemanja vas neće voziti do Beograda. Jel bila diskvalifikacija? Kako ne? Ništa, puštaju te da ideš dalje. Jer sad je moj treći šut, on je isto tako blizu. Ko će pogoditi u onaj korner? Ja sam veoma blizu, veoma blizu. A Nemanja za pobedu? Ovo znači da ćemo i ti ja vjerojatno biti nerešeni ako ja budem pogodio. Može. Ali ja sam vjerojatno u fazonu da promašim, ali ne. I sad ja ako uđem tu nerešeno? Da, ako ćušneš. Čekaj, ovo sad računa da sam ja bio unutra ili me on sad izbacio? Ovo, ja ne znam da si ti gledao nekad ono, kako se ono zove... Boćanje ili onaj karling? Boćanje, ja mislim da sam ja pobedio. Ljudi moji, vidite šta je to, kad dođete na tuđ teren, uvek vas nekako... pobede. Ne može sa zemlje. Evo odavde sa zemlje, ali može odavde? Evo, ovdje. Ajde. Ajde. Na 3-4 sad. 3-4 sad. Ne! Nije, pa ne može VAR, dođi vidi. Gledaj gdje je ova lopta bila. Snimite njegovu loptu. Evo, snimite njegovu, gledajte gdje on šutno. Ajde da vidimo taj take ball, rekao si mi da si šampion u tome. Nisam šampion, igrao sam ga jednom u životu. Aj sad, ti sve jednom u životu, pa kako to? Pa, kažu, treba sve jednom probati, ja probam jednom i to je to. Ovo ti igraš stalno, tako da si vjerojatno bolje od mene. Nisam, ja to nikad ne igram. A malo pre rekao, imam ja to kod kuće. Malo nam je zeznuto u kopačkama ovdje da igramo. Nema alibi. A meni bio sunce ovdje, to sam sad shvatio. Ja imam plave oči, meni je teže, veruj mi. Aha, to je dobro, da, izvini, nisam znao. Koliko dodira? 2. Ajde! Tako je, tako je. Evo ti. Evo prvo pojena. Tako je. Tako je, Aleksis Sančez se popeo i propala noga. Vidim da imate neke zanimljive klipove, ti i Pogba, dok se vozite onim autićima za golf. Pa to nam je bilo mnogo dosadno. 1-1. 1-1, dobro. Ko uzme ovaj poen pobednik? Ti servira, daću ti prednost. Ja tebi serviram. Ajde. Ajde. Ne! Ja imam jedan poklon za tebe, pošto sam došao u goste. E, to volim. Voliš poklone, ali zapravo to nije poklon za tebe, ali na neki način i jeste. Sad ću vam pokazati. Skoro sam počeo da proizvodim svoje rančeve, sveske i ostalo, a ti imaš dete koje ide u školu. E, hvala, hvala. Tako da imaš hvala. Puna ranac svezaka, imaš ranac i pernicu. Tako hvala da, puno. Od mene dovolj. Ništa bolje nisi mogao da mi pokloniš. Znam da je težak taj fudbalski život. A, hvala. Ovo je u Londonu? U Londonu, pazi, zato što znam da si igra u Londonu, eto ti jedna sveska. Dobar ti auto, sviđa mi se. Moja omiljena ti je ovo. Ovaj trik, to mogu da te naučim da uradiš ako hoćeš. Nema, molim te, ja sam 1,94 m visok, mislim da ne bi to prijalo mojim nogama. Pošto mi se sviđa poklon, htio sam da vidim prvo šta si mi poklonio. Sviđa mi se poklon, sad ja imam za tebe nešto sa utakmice. Evo, ovo je za tebe. U slučaju bitnije šta je pozadi, da. Ovako, ovo neka bude slika. Ovo screenshotite, stavite na Instagram i tagujte Nemanju i mene. Hvala ti Nemanja, ali ovaj dres gubi vrednost ako nije potpisan. Tako da ja imam marker, ja sam se nadao da će to da se desi. Izvoli, sad ne znam gdje se potpisuješ, kako se potpisuješ. Imaš evo, pozadi ćemo. Pozadi ćemo, na brojčić. Pa kod broja, ti samo drži. Da. U narednom videu ću da ti pitam dosta toga o ovom broju koji se provlači ovdje. Ništa, dobro smo se menjali, ja tebi školski pribor, ti meni dres. Hvala ti, ja sam uzeo ono što je meni trebalo. Ostavit ću tebe samog ovdje. Čekaj bre, stani, da me pitaš još nešto. Pitat ću ga u narednom videu, ljudi. Vi budite dobri, ostanite uz kanal, uskoro video gdje odgovara na vaša pitanja. I znate kako kažem, budite dobri, naporno trenirajte. Nemanja, pozdrav ih. Svako dobro, uživajte.